predanje kako je nastao cirkus. Kažu u davna vremena kad su postojali vlastelati bogati i siromašni i sad organizovali su se ti izleti vikendom, taj piknik i tu je obišao vlastela jahala. Znači ljudi su dovodili svoje konje i tu su ovi koji su imali novac plaćali i jahali. Siromašni su normalno to gledali. I sad šta se jedan puta desilo? Desilo se da je neko od tih koji su jahali, ti bogati, da je pao sa konja i onda su ovi gledaoci okolo, posmatrači su počeli da se smeju. I tu se tad neko dosjetio da bi bilo poželjno da se plate ljudi koji su jahali. Znači, oni su platili nekog svog čoveka koji je jahao i koji je namerno padao da bi zabavljao publiku, da bi zasmejavao ih i to je u stvari neka preteča komičara. Više nisu organizovali na otvorenoj poljani, nego su pravili arene, postavljalo se platno okolo, pa su ljudi plaćali ulaz da gledaju kako ljudi jašu i normalno neko je od njih tu padao, izvodio akrobacija razne na konju i tako je nastao prvi cirkus. Znači, zato je simbol svakog cirkusa klovno i konj. Nemoj mi retrovizor, eno policija. Pijani sad, korpus delikti. Čisto kada su se napili. Ja kafu mogu da popijem 100 litara. Ovo mi je najslađe ovako. Da pozimam da polako kaficu. Pustio je Miško. Evo sad ćemo stići na plac, evo tu je plac i daću ti vode. Što te boli glava? Što boli te? Više me ne boli. Čekaj, mama došla. Ti si ozdravila. Samo pravite kako da. Mrva, mamina. Mrvica. Vidi direktor cirkusa. Vidi, snimaj ovo, direktor cirkusa. Daj mi ruku, kako će ga da snimite. Pa ti si artista. Bivši. Gledaj rupa, moram na vulkaniziranje, ukopčaj ton da čuje narod ove Evrope. Ja se zovem Malena. Moj brat i sestra jako su bezobrazni i moj brat ne zna se baš tako lepo igrati i jako davno, ja sam se bila prva rodila, pa moj brat, pa je Lora, moja sestra, a moj brat se zove Miško, a moja sestra se zove Lora i ja se zovem Malena, Sliva, Lora, Sliva, Miško, Miodrag, Miško. Ajde. A ga je nešto spustio. Ajmo. Mama! Šta ti je to? A voda, šta? Za? Ja sam. Ti je krpa. Zakači kosu bubice. Sad je lakše.
Ajde, nosi. Nemojte, pa što kad nema mleka? Kakve veze ima? Nemoj ljubiti. Upišano. Nije upisana. Ova zmija se skida sad, jel? Da. Na godinu i Lora može da uđe sa zmijom unutra. Da pleše. Da ti kupim zmiju jednu, sine. Da plešeš. Onu opasnu hoćeš? Dobro. Molim. A gdje da je sklonim? A zmija kad napadne, pa ne može, utiraj ga. Ajde sad ću kažem, Mađar, uzmi ovo kuće, nosi negdje, žuću ovo. Ajde, stavite. Ne, pa tamo, ne što vučeš, Olga, pusti ga. Ne, ovako, ja mislim da... Čuo. Zamotači se ovo sam. Htjeli smo ćebe da stavimo dole. Na travu da sama ide malo po ćebetu. Da se osuši. Mico. Gdje si Mico? Spava cura. Kolika usta ima ljudi, Bože. Ajde, debelo dupe. Ajde. Stani. Ajde ja. Jel imaš ti hrane za ptice iz ove? Rade. Kad nemaš, javi mi 2 dana, 3 unapred da kupim. Dobro? I trebamo da odredimo sad jedan furgon gdje će se životinje pakovati jer dolaze hladne noći. Jesi razumeo? A te životinje nisam ja našao na ulicu. Nemoj to da mi. Nemoj! Samo ravno malo naprijed. U šumici zeka sedi, spi, sedi, spi. Jedan zeko šta ti bi, pa ne možeš skočiti, skoči sad. Skoči sad! Ajde. Tak. Onda sad odavde malo. Skupljaj kosu i ovako sve. Ovako prema gore, tako, ovako. Ajde Mađar, čekate reklama. Pažnja. Vidjele. Ideš sama? Ima papuču. Ne, odnesi me. Lakše mi je da se odnesem. Figyelem! Értesítjük Martonos lakosságát, hogy még ma utoljára vendégeskedik itt a nemzetközi Apollo cirkusz, amely itt a futballpálya mellett található. Ma utoljára egy előadást tartunk, amely fél 8-kor kezdődik. Tehát ma utoljára fél 8-kor. A cirkuszban még látható szibériai tigris, afrikai lábák, medvék, lovak és más különböző állatok. Da buču njega, a njega ću. Bez gača! Ne mogu sa gačama. Ja ću vas ipak supu sad i malo da se ohladi, onda jedete. Može latice. Četvrtak pobedio i danas su zahvaljujući vašim glasovima i sada naravno pogledati ovo dok je... sad ću neka pesmu. Evo ga. Samo ja dišem.
sva se umazala. Noćima čekaj me! Ajde. To neću. Moj zvanac. Moj zvanac. Nećeš ti stvarno da mi ga podeš? Pa ne, to ćeš da raščešljaš. To sam ti samo ja podigla da... Ej. Čekaj da smo. Ali nabačila. tavanima, ali pogledajte ovaj papir. Ovo nije zeleni tepih nekog fudbalskog igrališta, ali pravo staklo sigurno jest. Međutim, ona ima hrabro srce i odvažna je, stoga nagradimo je jednim aplauzom. Dragi posjetioci, ovaj kraljevski piton dugačak je 3,5 metra i težak blizu 40 kg. Gledali smo čari Dalekog istoka koje nam je dočarala šarmantna Miss Adora. Za vas je nastupala Miss Adora. Ko dođe ovde da kupi kartu, ne pita kakav program imate, šta imate od artista i tako. Prva reč, šta imate od životinja? Neki put, kažem, izvolite u zoološki vrt i gledajte životinje. Ovde nastupaju cirkuski artisti, a među tačkama ima i pojedina dresura. Znaš šta voli naš narod? Ono što je radio pokojni Aca Džeparoš, pa onda pokojni Beli, znaš, ono, skidem ti sad, izvadim ti grudnjak. To je prosto. On ne ceni jednog umetnika koji mu pokaže neki trik svetske. Eto, on voli to da mu ukradeš novčanik i da praviš majmuna od njega. Eto, to voli naš narod. To je tačno. A znaš šta je najsmešnije? Dođemo u opštinu. Sad, znači, nije u pitanju portir, nije u pitanju referent, načelnik ili predsjednik izvršnog odbora ili predsjednik opštine. I pitam sad, jel mogu da postavim cirkus i čovjek kaže, može, a hoćete vi mene tamo da vozite kad ja dođem? Ja kažem, gospodine, to nije Luna Park, to je cirkus, šator, program. Aha, pa dobro, znam, pa znam ja šta je cirkus. Nego kad dođemo da se pravite ludi, ja me ne poznajete, nego da me provozate tamo. Ja kad sad gledam, gde da te vozim čovječa u cirkus? Opet on, a hoćete me provozati? Vozat ću vas, gospodine. Čuj ovo,
Cele zime trčim, molim za lokaciju, ja ne dobijem, Taljano krene telefonom, dobi plac za 5 minuta. Oni su samo zvali iz Italije, načelnika ili predsjednika. Ember Iva dolazi u Zemun, može plakatirajte, računajte, dozvola vam je gotova. Oni su se postavljali, još nisu imali dozvolu. Godinama nas pljačkaju talijanski cirkusi. Godinama, čoveče. Ne samo italijanski, svi. Ma talijanski na veliko, Amerikano, Mojra, jebem li ga šta oni rade, šta nose, šta provoze, kako oni interes imaju ovdje, ja ne znam. Novci iznosi u džakovima. Kome oni plate porez ovdje? A to već ide od kad sam ja živ. Dok je Tito bio je tako bilo. Ja ne znam dok je to tako. Znaš šta, ja sam mojim međuvišima rekao ovako. Kad dođe italijanski cirkus, svi mi prvo da dođemo u odelima, drugo da blokiramo cirkus, da ne mogu da rade, dok svaki artista nema dozvolu za rad, dok svaka životinja nema karantin i sve, pa onda da se nama, našem udruženju, plati procenat, pa neka rade. Zato što mi smo bez posla. Neće niko. Ja kažem, slušajte ljudi, najbolje da uzmemo bejzbol palice, da ih polovimo, nema druge. Ne može tako. Čekaj, da li bi ti mogu u Italiju da odeš da se polovimo? Ne, nema pojma, pa linčovali bi nas. Pa to ja predlažem isto ovdje. Ali mi smo ovdje država pička od države. Pizda smrdljiva smo od države. Razumeš? Kupite svako za 1000 evra, čoveče. To u Italiju nema, čoveče. Ni u Austriju, ni u Njemačku, nigdje na svetu to nema. Ovdje daš predsjedniku opštine 5000 evra, možeš mu jebati ženu i čerku i njega, brate. Kako, čoveče? Pa to nema nigdje što se radi u ovoj zemlji. Čuj ovo, dođem prije par godina u Suboticu i sad kopam za lokaciju, jebi ga. Oni odrediše tamo kvadratni metar, cirkus ne može da plati kvadratni metar, jer ne može toliko da zaradi. Cirkus ne prodaje kupus, ni lukas, ni krompir. Razumeš? I sad ja ne mogu dobiti plac u Subotici, deću, šta ću, hajde da odradim u halu. Odem u halu i pričam to direktoru hale, Varga se zove. Pričam ja njemu, kaže, znate šta, ja sam kum venčani ili nije bitno, kum mi je rekao, od Jožefa Kase. Ja mogu vama srediti da vi budete primljeni, njemu kažete i on će vam srediti, ali rekli ste da imate pone konjića, morat ćete da date jednog pone konjića. Za jedan plac? Čuje me sad? Da bi bilo to sve u redu. Hajde, daću vam pone konjića. Da im pokloniš pone konjića? Da, brate, a u tom vreme je on bio valjda i predsjednik konjičkog kluba, jebem li ga, da li ili ne, ja kažem ugovorite mi i on mi ugovori. I ja uđem u kancelariju i taj me primi, Jožef Kasa, sedio ovako, dugački astar, ja sedim i pričam. Nazove on Đinđeri Minđeri tamo jednu žensku, doba mi dozvolu, ne znam, simbolično smo nešto uplatili i mi odradimo Suboticu i sad ja razmišljam da li da mu dam konjama, rekao ne dam ništa, spakujem cirkus i odem. Što da im dam konja? Ko su oni pička i materi? Da mi uzmu konja. Jer on potpredsjednik vlade, Bog te bio, čujem kupio pola Vojvodine, čoveče. Konj po konji pa se skupio. Jebote sunce, pa to nema nigdje, brate. Vidiš kako ti možda budeš dobro. Evo šta je slagom, ajde. Ta tvoja noga propast. Idemo. Ti puna baterija u telefonu? Ovo telefon ti izgašen. Ispraznila ti se baterija, nismo ga punili. Ništa, nemoj ga danas nositi, ja ću ga napuniti. Ajde si mi da se ja umijem i da idemo. Mene kasnije. Ide i tata s nama. Volim da
da se igram i dosadila mi je, pa moram da idem u školu. I u školu mi je baš dobro. Imam drugare, igram se, učimo i tako. Moja učiteljica se zove Cica, tetka Cica. Kad se premestimo, idemo u drugu školu, pa za drugu godinu mi ćemo opet doći tu, pa tamo i tako da super, nije teško i to. Ja sam bila kod Malene, pa smo učili da se vrtimo dve oko ruke i dve oko struka i morsko prase smo malo hvatali, pa se mene zakačilo za kosu, pa smo nosili njegov kera da ga šetamo, pa smo išli zajedno u sentu, pa smo išli zajedno kod nje kući, pa kod mene kući. Htjela sam te pozovem na rođendan, ona već neće biti tu i onda možda ako budu ovdje pozvaću i na rođendan. Ružno je to reći jedna majka da može praviti razliku među djecom, ali najviše sam vezana za Malenu i ona za mene. A to je sticajem okolnosti, znači počelo od njenog rođenja kada je utvrđeno da ona ima to kožno oboljenje, tu je epidermolizu, da se lako povređuje, da nju jačim stiskom ruke može neko da povredi i tako. Nažalost, oboljenje imaju i sin i čerka, znači drugo i treće dete, ali mi smo se, valjda taj prvi susret sa tim oboljenjem, sa epidermolizom, nikada nismo čuli za tu vrstu oboljenja i tako. To je bilo sa Malenom i onda je tu postala jaka veza. Ja nisam dozvolila da je niko uzme u ruke, niko je nije smeo ni hraniti, preslačiti, ništa, samo ja i non stop sam bila s njom. I sada mi je jako teško palo kada je Malena trebala da pođe u školu, ta solucija da se Malena ostavi kod moje mame, kod njene bake i da redovno pohađa školu. To je za mene bilo strašno, odvojiti se od nje, a i njoj, od nas. Njoj još teže odvojiti se od nas, odvojiti se od cirkusa, ona je već neka vrsta zvezde u cirkusu i njoj bi to jako teško palo, tako da sam ja se ipak odlučila na ovu drugu varijantu, da dete ide u školu tamo gdje gostuje cirkus. Prvi dan je išla na Ub, to je kod Obrenovca, pa je onda išla u Suboticu, od 2. septembra nekih 5 dana išla u Suboticu, pa sad već duže vreme, nekih 2 nedelje, već ide u Kanjižu. I učiteljica u Subotici i učiteljica u Kanjiži kažu da je jako samostalna, da je jako odgovorna, da je jako zrelo dete za svoj uzrast. Tu puno doprinosi i ova naša profesija. I u vaspitanju uopšte se trudimo da se izbaci ona reč možda, ne znam, jer kod svakog cirkuskog, na primjer akrobate, ne postoji možda. Ili hoću ili neću. Zamislite, ona na trpezu kada bi pokušala da hoće da napravi salto, hoću, neću, ako bi se pokolebala, ona bi pala. Znači nema, sad idem i to je to. Jer tako je i uopšte u životu, onda to je, što ja kažem, profesionalno se deformišu. Znači, nema možda ću ja to umeti da nacrtam ili ću da nacrtam ili neću, ili ću tražiti pomoć. Sada malo kasnimo po nju, već nekih pola sata, sad se sekiram da ona je sama, tamo nas čeka. Evo i pasulj mi zagorela, ali nije mnogo. Prekinite stolice, doručake, ajde. Sve prekidajte, pa 11 sati je prošlo, ajde. Izvolite. Ruče ti je jako. Jedemo sve, ali ne jedemo mozak od svinje, to moj tata jede, ja to ne jedem, tako da je super stvar. Ste sve završili?
Samo smo Alezom. Koga? Alezom. Koga? Kako se zove ona? Alezom. Alezar? Alezor. Alezora se zove. Alezora. Alezor, ja je kažem. Ona se zove Zora. Ovaj kaže u cirkusu Alezor. Slogu. Ale to znači na njemačku napred. Kao kad bi rekao napred Zoro. Znaš? Ajde lepo iščetkajte te oko njića, ajde. Alezora, ti si baš Alezora. Jebote sunce, šta sve dolazi u cirkusu, to nema nikada. Alezora se zove. On čuje da Slobodan sto priču, Alezora. Pa ja sam mu rekao. Moj cirkus jako davno je stari, to smo kupili jednog čovjeka, našeg prijatelja. I onda jako poslije, sigurno on umro, poslije toga davno, bio neki mali vrtić, neka mala kišica, tamo moj tata da se obuje, tamo da uđe u cirkus, da vidi šta je. Ono počinje jaki vetar, jak oluja. I ta oluja je sve ovako išla je oluja, što je bilo. I ovdje je cirkus. I taj cirkus se uvrtio i raskinuo sve, odlomilo. I onda smo pozvali majstora, kupili nove mazbame i to sve novo. Tako da je taj cirkus sad malo raskinut, ima neke rupe i tako. Kako je za svaki dobar početak potreban i dobar aplauz, pozdravimo našu prvu učesnicu u programu Hrvatska grupa Nana. A sada obratite pažnju jer Malena će pokušati večeras prvi puta ovdje u Kanjiži da zavrti obruč sa upaljenim bakljama. A sada si nastupala buduća zvezda cirkuskih arena Malena. A sada prije posetvrci idemo u visine. Za vas nastupaju duo Sliva. Sada je na redu najteži detalj u vežbi na mornarskom sidru. U cirkuskom žargonu kažemo da se radi o spirali smrti, s obzirom da nema zaštitne mreže,
morat ću da vas zamolim za apsolutnu tišinu koja nam je potrebna radi maksimalne koncentracije. Sada možemo aplaudirati. A sada, dragi mališani, na redu su vaši ljubimci, naši komičari Viki i napasnik Kiki. Ćao Kiki, tu sam ti, idi radi Kiki. Tebe krabe pizza, najbolja je pizza. Tebe krabe pizza, uživamo ti i ja. Kamion, drumska krstarica. Sada ću ti pokazati kako su izviđači stopirani. Koga briga za mušteriju? Mene. E pa mene nije. O, ignoslave. Stavi tu picu. Neću. Kako ti? Ne, kajde neko drugi nešto meni. Hajde, ovo će da sklonimo. Hajde, Samanta! Uči čebe. Neću da promenimo. I ti si prosula? Nisam, ti si prosula. Ti si. Papa, tebe je bilo to, znaš. Ti si polila na mene i na tebe. Ajde, Samanta. Mogu malo. Ne diraj zastavice. Ne, to su zastavice, ovo su točkovi. Vidiš? Evo ti tekor. Ne, da, ne. Ti si moju tako nekad dizmo. Nemojte, samo po torte da se svađate. Pa gledaj, pa imaš i broj, i migavce, sve imaš. Zašto da cirkuski artisti nemaju isto pravo kao pozorišni artista, filmski artista, varijetski, kabaretski, estradni artista? Ja sam spreman, evo stvarno, ne zbog mene, zbog moje dece, da to isfinanciram i da se izborim da ta deca imaju neka prava. Priznaju glumce, ove filmske, za umetnike. Pa je to umetnost da ja moram da se stidim da gledam naš domaći film, kak se jebu i kak se jašu i kako šete u goli. I to psovanje u televiziji, to je umetnost. To je kultura. Pa oni uopće znaju šta je cirkuski artista, brate. Pa nek idu malo u Rusiju. Nek idu malo u Bugarsku, Rumuniju, Mađarsku, da vide šta je artist. Kad je neko udruženje kulturnih umetnika pozvalo nekog cirkuskog artistu da pita za svoje probleme ili nešto? Ma ja, sve lopovi, brate. Sve lopovi. Životinje koje othrani majka, znači koje se rode prirodno odgaje, su jako teške za dresuru. Ali mi kažemo to u našem žargonu ručno hranjena. Znači, ako ja uzmem sad jednog rakuna od nedjelju dana i ja ga hranim, bukvalno ja ga odgajim, on će mene da sluša i mnogo je lakše za dresuru i onda ga mogu ja dresirati. Da sve ove životinje što smo mi uzeli su faktički bebe.
Mada ovi medvedi nisu ručno hranjeni, s njima bi stvarno trebao da odradi dresuru neki profesionalac. Mislim, kod nas nisu te dresure sa torturama. 90% dresura se radi bez tortura, znači othrani životinju, nagrađuješ je za sve što uradi kako ti hoćeš i nema kažnjavanja, nema batina i životinja radi. Ima životinje od kojih nikad ne možeš ništa da napraviš, ništa ne mogu da rade. A ima životinje sa kojima jako brzo, koje kapiraju, koje jako brzo rade sve što zahtevaš od njih i poslušne i sve. Sve zavisi. Mi smo sa konjima, mi smo imali 20 i nešto konja, od tih 20 je 7 bilo za dresuru, ovi ostali nisu bili za dresuru, bili su više tvrdoglavi, su više, ne možeš jednostavno s njima da radiš. Ova je još mlada, ova lama ovde. Ova je mlada i imat ćemo mi jagnjadi od njih, bit će. Znaš, i onda se treba to stalno šetat, s tobom šeta, onda ide svugdje za tobom. Ja sam vidio i jedan je naučio svinju da ide skroz cijelo selo, dođe ispred dućana, uzme 2 piva, jedno da svinji, jedno sebi. Svinja ko kjer za njima. Svinja je jako inteligentna i pametna životinja. Publika najviše, pogotovo deca, vole u cirkusu da gledaju tačke sa majmunima. Međutim, ja lično mislim da majmun kao majmun je to je jako jedna prljava životinja, bukvalno jede sve i najveća greška je nekih pojedinaca, na primjer novopečeni biznismeni i to sve, misle sa novcem mogu sve i sad je njemu želja da njegovom detetu priušti da mu dete ima majmuna kao kućnog ljubimca, pa to je najveća greška. Majmuni strašno utiču na psihu deteta i prenosioci su raznih bolesti, oboljenja i čak i ovi ljudi koji rade sa majmunima, ti dreseri. Bio je kod mene na primjer jedan dreser iz Poljske koji im radio godinama, možda nekih 30 godina je radio sa šimpanzama. Vi kad ste vidjeli tog čovjeka, taj čovjek je već hodao kao šimpanza. To držanje tela je imao kao šimpanza. Bukvalno, on nije šimpanzu pretvorio u čovjeka, nego se on pretvorio u šimpanzu. To je što kažem da strašan utjecaj imaju na svoju okolinu, na ljude i tako. Nikada ne bi nikom preporučila da upio majmuna kao kućnog ljubimca ili šta ja znam. Naprijed imali smo puno životinja u cirkusu, a Malena dok je bila mala ona je najviše voljela kravu. Ona je bila presrećna kad vidi kravu. To je njoj, ne znam, ta krava je nju fascinirala. Zašto? Ne znam. Svi su se smijali kao pa imate lavove, tigrove i tvoje dete je presrećno kad vidi kravu. Takva je. Mogu da odem kod Ankice? Sina, idemo sada, veselili smo se na drugi plac. Je li Ankica već bila kući? Ne. Ajde da odvedemo, a gdje su Ankicine knjige, gdje su joj roditelji? Moj tata je vidio da sam ja rekla da će ona doći kod mene. Mama, Ajde. mogu samo malo? Ajde. Mogu malo kod nje? Ajde. Rekla sam da iš neko da dođe po mene, on je rekao evo sad je mama krenula po tebe. Čekali smo te, da koliko smo čekali? Ne znam. Otkad smo izašli napolje, tvoj tata je došao, onda smo pitali tog tatu i onda je tvoj tata otišao i čekali smo jedno sat vremena. Da. Mama, ja ću prvo malo da ostanem kod Ankice. Sine, mi moramo samo da se javiš, pogledaš kucu, mi idemo po drugi kamp, sine. Ne, prvo za kad će... Moramo pa Miško, ne mogu ja da uđem s kampom u grad, sine, mi idemo drugim putem. Znači, mi imamo od ovdje 12 km. Dobro je da znam, brzo ćemo stići sutra. Vi sutra još, ona sutra ide u zabavu. Ide u školu kod vas. A preko sutra? I preko sutra. I nakon sutra. Još ove nedelje će ići u školu. Mama, kakav je plac? Fini park. Jupi. Znaš
Znaš sine, i Miško čeka tebe da dođeš pa da sečete to. Mome brate je rođendan. Mama, mogu onda sutra da dođem kod njih? Možeš, sutra možeš doći kod Ankice pa ću ja doći kod Može. tebe. Posle škole sutra neki uzme tvoj tata s mama pa ću ja doći kod njih. A šta ne može danas? Sine, ja imam još jedan kam da vozim na drugi plac. Da, mogu samo da vidim kuću. Samo nek pogleda kucu, a sutra posle škole će doći kod tebe. Ostaćemo duže. Može? Alo, dobar dan. Hvala vam puno što ste ostavili Ankicu da pravi društvo Malen. Pa znate šta, ajde sutra smo se dogovorili posle škole, pošto ja sada idem po kamp, moram da vozim drugu turu za Trešnjevac, onda vi njih sutra ako uzmite ih obadve, pa ću ja kad završim posao doći kod vas kući. A Ankicu sada dovezem do vas? Pa evo mi smo kod zgrade, ali nema niko kući valjda. A ima, baka je tu. Samo malo, samo malo. Ajde, a znači vi ćete sutra uzeti Malenu kod vas. Važi, dogovoreno. Anke tu dođe da se ne zaglavi noga. Ajde! Bravo! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Happy birthday, przdu, prcenziju. Rođendan. Da sad ovu tortu da ti da seče. I muve sve rovove. Anje, srećendan! Mama neki pomoći. Pravo idi. Ajde. Danas nam je divan dan, divan dan. Čekaj. Slobo ne voli torte. Daj mi čašću ladno nešto. Električar ima prolivo, ne sme da jede slatko. Uzimajte ljudi tortu ko hoće. Reći. Daj čaše. Ajdemo. Si uzeo tortu, di si? Sljedeći. Ko ima još? Još pivo jedno. Nemojte jedno samo, nemojte da rade, kako? Kako, nemo da i sad kako će da rade. Ko dok se, ja ću tu da sedim da gledam. Uglavnom da porazneš i mnogo da slušate iz uši, čuli? I da se oženiš u Nemačku. Obavezno. Marija, stavi. Obavezno u Njemačku ću da ga dam. Da još 100 torti. Ja odlučujem. Šta je sada? Šta je sada? Ovo je nemoguće. Šta je sada? Šta je sada, kaži meni. Hoćeš ovaj? Neki tanji mali traži. Ovaj? Ne znam šta hoćeš. Hoćeš šta je tanji? Hoćeš ovaj? Dosta onda! Čuti. Čuti. Sram te bilo. Gde je Pongo? Ja ti ga iza leđa. Ovo je najdobriji ket. On je iz crtane filma i imamo ga puno dana. Pongo! Ej, Pongo! Evo i on ima tako baš jake zube. Pongo! Jači će tako. Ovaj se zove Žućo, jako je bezobrazan, gura se tako da gupe, to je muško i ovo je tu muško, ovo se zove Aris. Ovaj ket se zove Duna, jako je dobar, kad mi kažeš miran, tako da ovdje se može pomaziti i dobar je.
Dragi posetioci, gledali smo vežbe na visećem trapezu i dok Silvija silazi iz lestvice, nagradimo je jednim aplauzom. Šarmantna Silvija! A sada, dragi posetioci, duo Valentino! Ajde, ja ću ti pokazati za početak. A ti imaš? Evo ti to, znači preskačemo 2 ili 1? 2. 2 i onda ćeš da imaš jednu, pa ne znam kako, ajde jednu ako preskočimo. A ti sam napisala tu, pa se ide ovdje. Ne foliraj. Duo Valentino! Sad kad direktor ugača, pa izlazi. Počeo više, Marija! Daj mi da jedem! Pomeri se malo. Ajde. Ja si živo, zdravo. Dragane, ajde nazvim s tobom, živjeli. Piješ? To ti ne volja. Živjeli. To ne volja. Ljudi u cirkus dolaze iz različitih razloga svako. Neki dođe da pobegnu od nekih svojih problema životnih, pa tu se odmore malo, a neki nisu htjeli da se žene, pa ih mama dovela u cirkus. Ja sam čisto došao tu da pobegnem od nekih svojih problema, poslova koji sam radio pre nego što sam došao tu. Radio sam internet kriminal i došao sam ovdje malo da se odmorim od svega toga, dojadilo mi je. Najlepši cirkus je bio onaj moj prvi, onaj 28-32. Tog si postavio 10 evra. Imao jedno 1000 mesta imao, tako. Kakvi, dosta i 500 mesta. Ali narod kad vidi malo, onda kaže joj, ovo je tako malo, znaš. On ne može vidi veliki šator. Naš narod je glup, naš narod je glup. On misli sad kad vidi veliki šator, vidit će nešto veliko, vidit će kurac moj. Ništa neće vidjeti. Ja sam mu rekla da dođe da sedne, on neće. Kaže, ovdje pobegao si od mene. To je rado od njega. On hoće odatle malo bolje da te šarci. Priče ga gore, dole, svugdje po dupetu, svugdje po glavi. Pravim za medvjede novi kavez, isto takav će biti, samo će biti 3 metra dugačak i na pola pregrađen metar i isto ovako. Samo ga špricaj, stisni jako. Jedva čekam ti medvjede da taj kavez i onda da napravim jedan mali oval i onda će da skuvaju kačamak i sa šećerom kačamak i to ću da ih hranim. Pa dosta mu je sve. Stisni, to sam rekao. Tako. Olga, daj one bananice malo, one čokoladice. Donesi, sine. Donesi. Zato, Miško treba moru inače da mi da. Hoću. Daj jednu bananicu. Nisam znala gdje su banane. Kako? Malo mrzim da radim, ali dobro mi je.
Mrzim zato jer tačno skidanje, oblačenje, pakovanje i tako. To mrzim, pa selimo se drugdje, pa tamo, pa amo, eto, to mrzim zato. Tu rade crkva. Crkva, sine. Voliš da ideš u crkvu? Dobro. Tamo moram da čutim. Tamo moraš da čutiš. Tamo ne smiješ da pričaš. U crkvu mora da se čuti i moli se Bogu. Jel uspeo da prevrne? Jesi. A u cirkus? Tamo možeš da galamiš u cirkus. Galamiš. U crkvu mora da se čuti, da se bude tih i da se moli Bogu. Jer znaš da se moli Bogu? Ja kad sam bio mali, mene je moja omama učila njemački da se molim. Znaš? Kaži, ich bin klein, mein Herz ist rein, soll niemand drin wohnen, wie Jesus allein. In Gottes Namen schlafen die. Znaš? Ja da me tetaš. Tvoja prababa bila Njemica. Znaš? Zvala se Reisner Adela. A ti? A ja se zovem Milan. Pa znaš, pravda. Pa znaš? A kako se ti zoveš? Ništa. Ti si Sliva Lora. Dobro, kad ti tata kupi zmiju, hoćeš da plešeš sa njom? Hoćeš? Ajde da ti kupim dve. Šta? Pa da plešeš sa dve zmije. Velike. I se ti bojiš zmije? Ne, jel? Se bojiš? Kaži, da ili ne? Ne. Ne, dobro. Šta? Se bojiš tigra? Ne. A lava? Dobro. Hoćeš da ti kupim slona jednog? Hoćeš? Aha. Se bojiš medveda? Ne, dobro. Če da budeš artista kad budeš velika? Važi? A šta bi volila da radiš najviše? Šta? Šta bi volila da radiš najviše? Šta? Pa kad budeš artista, kad budeš velika. Medvede. Da radiš sa medvedima? Dobro. Ja ću da ti kupim male medvede, onda će da dresiramo medvede i onda ćeš ti da radiš. Dobro? Tako. Važi? Važi. A šta još? Onda ću da ti kupim tigrove. Šta da ti kupim još? Da napravimo jednu lepu dresuru kerova. Dobro. Pravit ćemo kerove, medvede, tigrove i kupimo kamile. Znaš one što imaju dve grbe onako one. Znaš one. Ima sa dve grbe i sa jednom grbom. Tako. A lame? A i lame ćemo da dresiramo. Što lame moramo da dresiramo? Možemo sve da dresiramo. A oni ne danu? Šta? Dresirati. Kako? Tačku. Pa radit ću tačku, moramo da ih dresiramo. Što? Pa da bi radili tačku, da zaradimo pare, da imamo da jedemo. Znaš? Dobro? Ti? Pa i ti ćeš da radiš. Ne? Pa da. Pa ko ti rekao? Ko mi je rekao? Pa ti si mi rekla. Nisi mi rekla? Neću zajedno da radimo. Pa kako ćemo? Ja znam. Šta znaš? Da radi sa medvedima. Samo da radiš ti sa medvedima. Dobro, kako ti kažeš. Evo što si se umazala. Ja pa nemoj da mi uprljaš košulju. Gledaj ruku. Gledaj ruku od čokolade, gledaj. Ajde, brzo me. Idi operi, pojedi i operi. Ajde, brzo. Brzo. Ajde. Olga, daj njezine cipelice da je obučem. Ajde.
Da ide da opere rukice, ajde. Ja ću. Ajde tamo u kupatilo, brzo. Bulatović, a došao Slobo? Evo ga, evo upravo ti. Svaka mu čast, ajde mora da ide. Svi troje dece su različitog karaktera i ja ne vršim utjecaj na njih da se bave ovim poslom. To ni slučajno. Znači oni će sami odabrati ovaj poziv, ja vidim da je Malena baš veliki talenat i sve, ona je sve tačke sama sebi osmislila. Ja sad ne znam za ovih dvoje, da li će se oni baviti. Moj muž Milan je 7. generacija koja vodi ovaj cirkus Koronu. Sada šta će biti, da li će deca nastaviti dalje, da će oni biti, ali najverovatnije da hoće, oni su ta 8. generacija i tako, koja neguje tu vrstu umetnosti na našim prostorima. Gde ćeš sad ti ove godine, na staru lokaciju? Pa ne znam, brate, deću, ne znam deću. Samo sam radio i preživljavao sam, eto, malo se zadužio. Prodat ću, ne mogu da prodam ništa, dao sam oglase da prodajem kamione, prikolice, niko ne. A što bi prodavao? Pa treba mi pare, moram da nabavim drugi krov, ovaj krov je već gotov. Stalno vadi iz kreveta sunđere i tako da ona nije baš dobra, ne sluša mamu i tatu. Vladovica, Nata su se tada ljubili da polada, kadaša polada, pogledali da dole. Miško, kako ćeš ti da budeš? Šta ćeš ti da budeš? Snimač. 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 Ćeš Pokemona? A šta ti se svidjelo u cirkusu? Jesi vidjela kako ona nastupa? Jesam. On se vatrom kad je oko vrta. To ti se najviše svidjelo? Da. I 7 unika. Ti imaš onu sliku iz TV-a? Evo, upravo je ušao naš dreser sa svojim konjem i ko na tom konju izdrži jedan krug u stojećem stavu, nagrada je 250 evra. Pišeš domaći? Miško, ne smetaju da piše domaći. Živeo bih samo noću dane, ne bih dao uzora da stvareš, život par koraka, pa uvijek meraka, malo brate, malo je. Eto, ajde. Jesi je izgasila?